Zdravo svima, ja sam Iva, a vi gledate još jednu epizodu podcasta Tampon Zona. Partneri u ovoj epizodi nam je Ivko Woman, čiju garderobu nosim i danas. A u današnjoj epizodi pričat ćemo o jednom obećanju koje je dato pred novu godinu, a tiče se porodiljskog odsustva preduzetnica i žena sa fleksibilnim radnim ugovorima. Naime, ukoliko se sećate, još 2017. godine je nastala inicijativa Mame su zakon, koja se borila za izmenu ovih zakona koji bez razloga diskriminiše žene koje skupe hrabrost da osnuju svoje biznise. I sada iščekujemo promene i sa Tatjanom Macurom, koja je osnivačica ove inicijative, ali i Mašom Đurić, mojom koleginicom, drugaricom i preduzetnicom, razgovaramo o tome dokle se stiglo sa ovim pregovorima i na koji su sve način do sada preduzetnice bile diskriminisane. Pa devojke, dobrodošle. Rekla sam vam da imam savršenu rečenicu za početak ovog podcasta, a to je da mi kasni jedan dan i da se nadam da nisam trudna jer sam preduzetnica. Hvala vam što ste danas ovde i znam da se o ovome i o položaju preduzetnice i porodiljskom se malo pa se priča, ali nekako ništa da se konkretno desi, tako da htela sam da opet zagrejemo malo temu i da iznesemo neke glavne probleme, ali da iznesemo i neka lična iskustva koje, hvala Bogu, imamo. Ja sam ostala trudna kao preduzetnica, a pre toga nisam imala pojma u kakvom su položaju preduzetnice, niti sam kao sad planirala trudnoću, kad će, kako će, u kom ću ja poslovnom statusu da bude, misleći stvarno da je kao sve jedno gde radiš i u kom formatu radiš kad je porodiljsko u pitanju, a onda se susretneš sa gomilom informacija i sa jednim bezdanom gde je potrebno da imaš i neke istraživačke sposobnosti da bi shvatio koliko ćeš zapravo zarađivati i tako dalje. Maša, tebe sam pozvala zato što si bila u sličnom sosu i nekako smo zajedno prolazile kroz to, prvo ja pa onda ti. A Tatjana je tu kao jedna glasna zagovornica i hvala ti pre svega na istrajnosti što i dalje traješ i guraš tu priču. I setila sam se sebe trudne sa protesta Mame su zakon 2019. možda. I kao evo, i dalje pričamo o tim stvarima. Tako da negde hoću da mapiramo i da pokažemo koji su i dalje glavni problemi i da vidimo šta se uradilo, a šta i dalje stoji i ne pokreće se. Mašo, kako je tebi bilo? Meni je baš bilo, sećam se kad sam saznala da kao ću primati, ne znam, 15.000 mesečno ili koliko već, ja se sećam papira i papira gde sam ja računala 18 meseci, pa podeljeno sa 1,3, bla, bla, bla. I nisam mogla, ja mislim, pisala i vama, tako, i centru za mame, i svima sam bilo znala, a šta se ovo dešava, ili ovo moguće? Pa ja sam saznala da ćeš ti primati tako malo para, pošto za one koji ne znaju, radile smo zajedno u to vreme, odnosno ti si tek napustila firmu koju smo zajedno radile i izašla si sa tim problemom, ja dobijat ću 10.000, kakvih 10.000, a gde su sve te godine rada koje smo između ostalog provele zajedno u firmi kad si imala ugovor na radu, pa ne, to se sad briše, sve se to nekako anulira. Ja sam bila u fazonu, Iva se zeznula, ali ja ću biti pametnija. Ja onda nakon što sam napustila firmu, ja sam rekla da ću sad to odmah da otvorim, tad sam imala recimo 28 godina, da otvorim preduzetničku agenciju, da imam dovoljno tih meseci da me ne zezne država. Kad ono, međutim, isto me zeznula država, jer sam se ja zapravo opekla na nešto drugo kad smo planirali trudnoću, isto to tako planira. Što kaže, kad planiraš trudnoću, treba razmišljati o tome ili imaš dovoljno kvadrata, ko će ti, ne znam, pomogne, možda ti čuva dete, da li si spremna, zrela, o tako nekim stvarima, ono, koliko ću da se ugojim. Uopšte ne uzimaš digitron, možda da ti lažu, ali kao za ovakve stvari to ne pada na pamet uopšte. Tako je. Tako da to je ono što treba da se uzme u razmatranje kada planiraš trudnoću, a ne da se baviš matematikom da li ćeš moći da preživiš. E, ja sam se bavila matematikom da li ću moći da preživim, dakle u tom trenutku moj muž je bio stalno zaposlen, ja sam već imala više od 18 meseci preduzetničku agenciju, redovno plaćala poreze, bila dobra i uzorna građanka i tamo negde u 6. mesecu trudnoće, zapravo pre nego što sam zatrudnela, kažem Ivanu, ali mi ne možemo sad da imamo dete, pa ja sam preduzetnica, čekaj, moram negde da se zaposlim. I onda dolazi, kao i svi mi koji smo nekad radili za nekoga, počeli samostalni biznis, nekako ne želimo da se vraćamo na to, ali moram negde da se zaposlim, pa da to bude stalno, pa tek onda, pa kako ćemo. Na što meni Ivan rekao, pa dobro, mislim, ti realno voliš da radiš, zamisli sebe da ne radiš 2 godine, odlepila,
bi dobro, okej, okay, složili smo se oko toga, ali kasnije ja ću da onda da preuzmem tu brigu o detetu, ti posle trećeg, četvrtog meseca se vratiš klijentima, da te ni klijenti ne bi napustili, jer ja sam ono ipak, osim što sam sama svoja gazdarica, sama sam i sebi jedina zaposlana, dakle nemam nikakvu vrstu pomoći i podrške, i klijenti to, mislim, ne mogu da čekaju. Ja sam rekla, to je sjajan plan. Tog dana kad smo o tome pričali, imali smo već ime za dete. Prošlo je par meseci, napravili smo dete, prošlo je još 6 meseci, ja tako pozamašno trudna, zapravo čitam peticiju koju sam ja već uveliko potpisala kao podržavamo mame, su zakon, podržavamo generalno mame, ali ja nisam pročitala peticiju do kraja. Ja sam znala postoji neki problem, pa kao treba više para, treba više meseci. Ajde, da podrži mi kao. Ali sam onda shvatila da ta treća stavka je ta poslednja koja se mene tiče, odnosno koja se meni ono, koje meni kvari život i kvari moje planove, a to je da moj muž neće moći da uzme brigu o detetu. Odnosno, da ću ja morati da počnem da radim, da ne bi izgubila klijente i ko će onda, kad nam dete ima 3-4 meseca, ko će ga čuva? Koji vrtić? Koje baba i dede? Nemamo, mislim, Ivanovi roditelji su isto i dosta stariji, ja nemam roditelje, dakle, ko će da preuzme brigu o tom detetu? I tad sam ja isto panično pisala i taj tekst na zadovoljno, ja preduzetnica. Obožavam, najveći državni neprijatelj, obavezno pročitajte taj tekst, to je lektira. Dobar je naslov. Tad sam napisala taj tekst, naravno, Tatjana Macura, ja sam pisala, ljudi, jel znate odmah to, Facebook, Instagram i šta da radim, kako da izračunam, ulaze ljudi u komentare, taguju Tatjanu Macuru, gospođu do mene, ona se meni javlja u inbox, slušaj, šta je problem, ajde da vidimo kako možemo da rešimo, pazi, realno u problemu si, to ti je ovaj zakon. I sad ona kreće tu svoju priču koju, evo, uporno priča već 5+ godina koliko je taj problematičan zakon. Koliko je zakon? Pa ovaj zakon je usvojen u decembru 2017. godine, što znači, evo, dakle, još malo pa 6 godina. Dakle, 5,5 godina sigurno da ja sam svesna da postoji problem. Zakon je počeo da se primenjuje u julu 2018. godine i od tada su u stvari žene počele da reaguju. Među prvim ženama, preduzetnicama koje su mi se javile, u stvari si bila ti. Stvarno, da, tako da u suštini, tako da i mi smo se praktično sa tim svim nekim problemima na koje sada rešavamo, susretali i upoznavali praktično kroz kontakt koji smo imali neposredno. Jedna možda od gorih situacija na koje sam ja nailazila na samom početku, odnosno recimo posle prve godine primene ovog zakona, jeste da gomila žena koje su nam se javljale, dolazile su jedan problem o kom se danas ne govori, zato što se javnost umeđu vremenu upoznala, posebno računovodstvene agencije koje brinu, da kažem, o preduzetnicama ili bi trebali da daju nekakve kvalitetne savete, a to je da recimo žene nisu uplaćivale same sebi poreze i doprinose i onda su dolazile u situaciju da nakon što se vrate na posao posle tih godinu dana sa iznosima koji su bili mizerni, upravo ovako opisani kao što ste vas dve rekle, dođu u situaciju da ostanu u dugu prema državi, pa kad se na prvi radni dan dođeš, a ono iz poreske uprave stiglo rešenje na 200.000 nekog duga sa kamatom i tako dalje. Tako da su to bile ozbiljno stresne situacije za žene na samom početku primene ovog zakona. Međuvremenu se taj, kao što može i da se da, malo su se informisali, tako je, proširile i onda se vodi više računa o tome. Ali dobra vest je da ako ti kasni taj jedan dan, da će se situacija uskoro promeniti, ja se iskreno nadam na bolje. I upravo ovo što je Maša rekla kao možda i najvažniji zahtev žena koje samostalno obavljaju delatnost, to je da partneri mogu da preuzmu brigu o detetu iz 1001 razloga. Ne samo što žene koje samostalno obavljaju delatnost u većini slučajeva zaista i vole da rade svoj posao i teško se odvajaju od njega i neposredno se i bave tim poslom i jesu one woman show, to nije sporno, nego zato što i nemaju taj luksus da se odreknu klijenata. Dakle, postoji taj moment u kom vi zaista volite posao i tako dalje, uživate u njemu i ja sam ranije po nekim zakonima isto tako ranije se vratila sa porodnice, sam ga koristila u punom kapacitetu i mogu da razumem se, ali postoji taj drugi moment u kom ako vi razmišljate da posao opstane, da živi i da vi ga širite i da prosto profitirate od njega i vi i država, jer jedno bez drugog ne može, ne možete da se odričete klijenata, ne možete da zatvarate firme, jednostavno to mali biznisi o kojima moraju najčešće moraju da imaju jednostavno taj kontinuitet. Tako da ja sad uskoro očekujem dve izmene
I nadam se da, ne znam, evo kada će biti objavljena ova emisija, možda mi sad pričamo o nečemu što se već dogodilo. zato što postoji jedna obaveza, to je da Ustavni sud je između ostalog malo i pogurao državu da donese neke zapravo odluke. Zapravo postoji rok, je li tako? Oni odluka Ustavnog suda je doneta u decembru mesecu i ona stupa na snagu u maju mesecu, što znači država može evo još ovih mesec dana da odlaže izmene zakona. Neće se usvojiti svi zahtjevi na kojima mi insistiramo. Sad je postavlja se pitanje, tu sada ne ulazim baš u detalje, ali nije ni priroda našeg današnjeg viđenja takva, ali da li ćemo možda morati da revidiramo određene zahteve u budućnosti, obzirom da taj recimo pomak ka tome da partneri mogu da preuzmu brigu o detetu će ipak u velikoj, velikoj meri da doprinese ženama da im i posao ostane aktivan i da šire porodicu. Tako da ako su ovo dobre vesti, mislim ja evo, da koristim prigu čestito. Neću da nešto. Stalo mi kasnije, tako da nije više bila fora. Dobro, da, ne, mislim. Mašo, da, ti si napisala tekst i o tome da je Ivan je zapravo uzeo porodiljsko na kraju i mene je baš onako zatekla informacija da je jedan od 300. Tako je, mislim da je 382. Dobro, da. Da, ja sam na toj zadovoljna.rs, ja tamo sve svoje patnje i tragedije objavljam, ovom prilikom se zahvaljujem urednici Dragani koja sve to i objavljuje i deli sa ljudima i stvarno sjajan je taj povratni feedback od žena. Nakon tog prvog teksta mnogi su mi se javljali, ja sam bila u fazonu, ne meni, pišite Tatjani, Tatjana zna, Tatjana može vam pomogne, a i dalje kroz te neke tekstove, pošto je ovo majčinstvo nešto čim se prvi put suočavam, susrećem, sve te moje neke stvari koje sam saznala rado delim, ali ova, kako se moj muž snašao u tom očinskom poslu, je i mene oduvala i ono svakodnevno sad, evo ja sam danas na poslu, oni mi šalju snimke kako se zezaju kod kuće i to je stvarno predivno. Ja samo želim da kažem, način na koji smo mi to na kraju organizovali, kao što Tatjana često volio kaže, preduzetnice su preduzimljive. E tako smo i mi napravili smo neki workaround, odnosno ja sam se dodatno i zaposlila. Jer ne bi mogla usuprotno. Jer usuprotno ne bi mogla koristiti ovo pravo, jer kao preduzetnica nemam pravo na to. I kao nekako napravili smo matematiku da je to izvodljivije i onda da moj muž može da ode lepo ko čovjek na to porodiljsko, odnosno brigu o detetu kako se zove i da stvarno full time vodi računa o našem detetu i to je divno. Mislim, ja imam tu sreću da sam veliki period njenih prvih meseci života radila od kuće, što evo za žene koje još uvijek nisu postale majke, a žele, je izvodljivo do nekog 6-7 meseca. E, tamo negde kad krene da vas beba konstatuje da ste u sledeći u drugoj sobi i pored, onda više to nije moguće, pa sam se sad nedavno izmestila iz ne radim više od kuće. Ali da, moj muž je preuzeo brigu o detetu i to je predivno. Mislim, pogotovo ako niste, što ja kažem, ono mother's material, odnosno ja nekako nisam bila ta žena, želim decu, imaću 100 neke dece, baš volim da ih nunam, sve mi je to nekako... Žela sam da postane majka, ali to je da rodim dete, ali tom čoveku nije mi to bilo, tako je. I onda tu gde je on uskočio i preuzeo i ta veza koju su oni napravili je predivna, oni su onako ceo jedan dream team. I drago mi je da je imao tu mogućnost, ali imali smo tu mogućnost jer smo privilegovani, jer smo imali mogućnost da se ja dodatno zaposlim, a većina žena i ja opet bila radila od kuće jer se bavim digitalnim marketingom, a ne bavim se, nisam frizerka, zubarka ili recimo ovo što sam skoro saznala da advokatice nemaju to pravo, odnosno nemaju pravo da se dodatno zaposle pored svog biznisa koje vode, tako je, tako su one dodatno u kanalu, za njih ne postoji ono workaround što meni je strašno što kao moramo da preduzimamo te gimnastike da bi došli do nečeg osnovnog. Ja sam imala jednu ekstremnu ideju svojevremeno, a to je da napravimo kampanju od toga kako se žene dovijaju do prevare sistem. Prosto da se razumemo, to nije prevara sistema. To nije prevara sistema, u stvari, ajde da bude preciznije, kažem, dakle, kako se žene dovijaju da koriste sve one mogućnosti kroz zakon da sebi učine život lagodnijim i boljim. Jednostavno, država, ako je i planirala neku, recimo, štednju ili, ne znam, da izbjegne zloupotrebe ili kako već vole da prave izgovore na ovu temu, to ne može da izbjegne. Jednostavno, mi živimo u takvom okruženju, u državi koja ima, da kažem,
niske zarade i pravi je praktično luksuz da vi kažete, e, ok, ja ću sada, ne znam, da se odreknem posla određeno vreme ili ću da pristanem na nadoknadu koja je ono, ne možete nikako dva puta da u radnju odete sa tom nadoknadom. Tako da država mora da postane jednostavno svesna svega toga i da se ne radi o zloupotrebama, nego da se radi jednostavno o zakonu koji se primenjuje na o zakonima koji mogu da se primenjuju na različite načine. Pa ćete onda imati nekoga ko je, kako Maša voli da kaže, privilegovan, da može da iskoristi tu priliku i imaćete samo grupu ljudi koji možda nisu dovoljno informisani i neće iskoristiti tu priliku jer će dići ruke od svega. Ja sam imala i tu situaciju, dakle, da sam u jednoj emisiji čak gostovala sa ženom koja vodi školu za edukaciju, u stvari povezuje studente iz Srbije sa, da kažem, nekim finim univerzitetima po svetu i ona je digla ruke, ona uopšte nije koristila pravo na porodiljsko i jer je shvatila na kraju da svo to vreme koje će da izgubi na prikupljanje dokumentacije, na pronalaženje načina kako da se organizuje sa detetom, u stvari izgubiti vreme, izgubiti novac, svoje poslovanje dovesti u pitanje, onda je digla ruke i našla je sama svoj neki režim u kom će moći da se snađe. Ali, da kažem, možda je i ona mogla da napravi nešto slično, ali eto, jednostavno ja to sigurno i sad iz mog iskustva pribavljanja dokumentacije, dakle ja onda kad sam otišla na to porodiljsko, otišla sam kao zaposlena žena koja ima svoju preduzetničku radnju. Dakle, važna stvar je kao još jedan problem. Ti kada odeš na to porodiljsko trudničko, ako zamrzneš svoju firmu, jer ako je ne zamrzneš, ti moraš i dalje plaćaš te poreze. Koje je često i veći od naknade, da. Tako je. E, ja nisam zamrzla, zašto? Zato što će me opet dočekati, ako ne daj Bože, poželim još jednom da budem trudna, opet će me dočekati tih 18 meseci koji će mi uzimati u obzir, to će mi ulaziti u prosek, ako imam zamrznutu firmu, onda sam u problemu kao što si ti bila. I ja sam išla u ovaj gradski sekretarijat da tražim te neke mizerne naknade, ali bila sam u fazonu, to su moje pare, plaćala sam porez, dajte mi moje pare. Vi ne možete da razumete, pritom kao ono, imali smo vezu neku, neki broj telefona koji smo krenuli. Nisu znali šta sa mnom. Jer oni se retko sreću sa ženama koje su i zaposlene i dalje imaju aktivnu preduzetničku radnju. Tako da je na kraju bilo, ajde idi ti u tvoje poresko pa nabavi ovaj papir pa nam donesi. Ja rekao, pa zar vi ne komunicirate, vi gradski sekretarijat i poreska uprava Zvezdara? Da, ali nešto ne radi sistem, ne javljaju nam se. I onda ti ideš onako sa detetom od 5 meseci, ideš od jedne do druge zgrade. Ali to samo govori o tome koliko žene ne praktikuju to, već samo odustanu. I meni je često, da. Ova tvoja priča, ja znam da si ti posle trudnoće, ti si kad si počela radiš nešto? 10 meseci? 10 meseci nakon, da, rođenja deteta. I onda si zaposlila zaposlila. Da. Meni je to bio, mislim, izvini što sad kažem, ali meni je to bio, tako mi izgledao košmar. Da ja moram da dete ima 10 meseci, da se da vratim, radiš, da. A ne svom biznisu, nego tamo kod nekog šefa. Da. I sad onda te udari ceo taj PTSP, sve smo nekad preživjela neki mobbing na poslu, zavisi samo u kojoj meri. I onda kao ta ideja da se sada vraćam negdje i da radim negdje, da sam 8 plus sati zatočena na nekom mestu, daleko od mog deteta, to je horor, to mi je bio horor. I bila sam spremna da nemamo nikakve pare, kao snaći ćemo se, nešto, nek familija neku leti, prodat ćemo njivu, imam neku njivu, pa ćemo od toga da živimo, ali kao samo ne dolazi u obzir da se ja ponovo zapošljavam. I kao, odaljavam od svog deteta, cijela poenta... Jeste, vidiš da sam se ja na kraju ipak vratila. Ono, kao, odaljila sam se od preduzetničke radnje i svog biznisa. And here I am. I sad si povratnica. Da. Sad ponovo u ovom trenutku... Neću, ovom... bre, ponovo zajedala sam se ljudi. To je bila samo uvrtira. Tatjana, zašto mene zanima kako uopšte došlo da se na tako strašnom načinu kao diskriminišu preduzetnice. Kad su donosili taj zakon, jer su ga oni doneli da bi kao izbjegli te prevare. Je li to bio tako kao je motiv ili šta? Dakle, da ne bismo samo pričali o preduzetnicama, da. Pošto ovaj zakon višestruko diskriminiše i mnogi drugi grupe žena. I žene na privremenim ugovorima. U istoj grupi su nekako u istoj, da kažem, u istom sosu se nalazi i žene koje su na tim, mi ih zovemo fleksibilnim ugovorima, ali tako nekako lakše komuniciramo sa javnošću. U stvari, najveći broj žena čine žene koje su angažovane na privremenim i povremenim poslovima. U suštini nije država želela da se obračuna ni sa preduzetnicama ni sa ženama na fleksibilnim ugovorima, nego je država želela, i to stoji jasno u obrazloženju koje da kažem vičan čitanju tih dokumenata dosadnih zakonskih prevedi nam, molim dalje. Dakle, postojala je jedna polazna osnova kojom su oni došli do toga da se, ne znam, poveća broj meseci sa nekadašnjih 12 meseci koji su ulazili u obračun nadoknade na 18 meseci, zato što
to je tačno da je postojale su žene koje su pokušavale da fiktivno se zaposle na nekim mestima, plaćajući određenu količinu novca na ime poreza i doprinosa, da bi kasnije primale veće nadoknade. Međutim, to nije značilo da su to radile sve žene, a oni su nekako polazili od toga da sve one žene koje se u stvari nisu vratile nakon porodiljskog odsustva na posao, su u stvari potencijalno bile te koje su prevarile sistem. Potpuno eliminišući sledeću situaciju, a to je da postoje one žene koje nisu imale posao na koji da se vrate. Jer im je poslodavac u to vreme vrlo lako pronalazio izgovore kako da ostanu bez posla ili da ih svesno i namerno degradira na neka niža radna mesta, slabije plaćena, i tak praktično ih prinudno natera da u stvari daju otkaze na tim poslovima. A ova grupa žena o kojoj mi večeras govorimo, dakle žene koje samostalno obavljaju delatnosti, fleksibilni ugovori, poljoprivredne osiguranice takođe, kojih nema mnogo, nažalost, mislim, sve su ovo grupe koje zaista nisu velike grupe. Mislim, kad budem, hoću da kažem i to, dakle, da zaista nije to veliki broj žena koji je pogođen primjenom ovog zakona, one su bile, kako da kažem, kolateralna šteta u svemu tome, zato što je postao u jedno vreme, u to vreme, u stvari, jedan, da kažem, aktivistički, da kažem, zahtev jedne grupe udruženja na tom, i insistirali su na tome da se posebno prepoznaju žene koje su na samostalno obavljaju delatnost fleksibilnim ugovorima ili poljoprivredne osiguranice. Nažalost, taj drugi moment u kom neko nije možda dovoljno dobro proverio kako će izgledati ta primjena zakona, nije, zato su reakcije nastupile tek u julu kad su počela da stižu rešenja. Kad sam govorila o tome, sam bila u to vreme narodna poslanica u Skupštini, bila sam prilično usamljena i neshvaćena. Stvarno. Nije mi shvatilo čak ni ministarstvo na odborima na kom se raspravljalo o tome i po drugim nekim pitanjima, ali su bile pogođene majke dece sa invaliditetom. Takođe i ovaj zakon i to tretirao. I jednostavno su one postale iz najbolje nečije namere problematična kategorija kasnije. I u toj atmosferi u kojoj, recimo, su se, evo to moramo pomenuti, dakle, postoje neke dobre strane tog zakona, recimo, povećane su neke nadoknade koje se odnose na žene koje rađaju svoje treće ili četvrto dete, i to značajno su povećane, tako da sad one te nadoknade primaju u periodu od 10 godina, što, mislim, ne možemo da zanemarimo, kažemo, nije podrška, zaista je to značajna podrška. I u toj atmosferi u kojoj imate te, da kažem, nadoknade koje se pompezno najavljaju za treće i četvrto dete, prepoznaju se po prvi put neke kategorije žena koje prethodnim zakonom nisu prepoznate, bilo je teško jednostavno da ja jedna, ali stvarno jedna, objasnim da ove će postojati problem sa primjenom. A zašto sam to znala? Mislim, nisam ja ni vidovita, niti imam neke specijalne moći odnosu na druge. Ja sam takođe preduzetnica i moj kolektiv je ženski kolektiv, i gomilu papira sa kojima se možda drugi kolege narodni poslanici u tom periodu nisu susretali, ja sam se zbog prirode svog posla sretala i mogla sam da predvidim da će se, aha, kada u obraču nadoknade tamo uđe, ne znam, ovako, onako, nije radila 3 mjeseca pa nema u kontinuitetu, to će da izgleda na kraju 100 dinara ili 500 dinara ili kako smo već imali prilike da gledamo ta rješenja kako izgledaju, i da pošto su neke jednokratne nadoknade bile suviše niske, neće moći da se napravi taj, da kažem, ekonomska motivacija praktično da žene koje žele decu i zaista imaju decu. Zato što, dakle, naše iskustvo kaže da one žene koje rađaju svoje prvo ili drugo dete, presudni su ekonomski razlozi. Kasnije dolaze neki drugi logističke prirode, ali u prvom tom momentu su nekako ti ekonomski razlozi presudni za odluku da se rodi dete. Taj ekonomski razlog ne mora nužno da znači da li imam ja dovoljno para, da li imam krov nad glavom, to je takođe ekonomski razlog, da li imam dovoljno kvadrata, da li živim u nekoj zajednici ili ne živim u nekoj zajednici. To su sve razlozi zbog kojih, da kažem, žene odlažu odluku, iako žele da imaju decu, odlažu je zato što žele ipak neku ekonomsku sigurnost i stabilnost. U međuvremenu su se neke desile izmene zakona koje, da kažem, vode ka poboljšanju tog položaja, neke, evo, sad očekujemo, kao što rekoh malo pre, ali, mislim, uvek može i treba da bude bolje, i jednostavno, gde god postoji prilika da se u zemlju koja je stopa fertiliteta 1,48 utiče na to da se ta stopa fertiliteta i poveća de facto, na tome treba raditi. Pa, stalno se priča o tim kampanjama, nikako da se preduzmu neke stvari koje bi stvarno unapredile to i radile na tome. Meni je jako bila nebulozna situacija i ne mogu da verujem da je neko doneo taj zakon da je tako površno razmišljao. Ti imaš situaciju gde, na primjer, ako preduzetnica ima radnju i ima neku zaposlenu, ta njena zaposlena
Tako je, to je ima porodijsko koje je ima kao... pravo, a ti nemaš. Da, je, to je jednostavan si... primjer, recimo žena koja drži frizersku radnju ima zaposlenu drugu frizerku, ta njena frizerka koja je zaposlena tu i mislim radi normalno i prima neku zaradu, ovaj, ona ima veća prava kao zaposlena po zakonu o radu nego što žena koja samostalno obavlja delatnost ima prava po recimo zakonu o privrednim društvima ili zakonu o finansijskoj podršci porodice decom. Jednostavno nisu u ravnopravnom. Sistem ih jednostavno ne vidi kao zaposlene na isti način. Dakle, u stvari preduzetnicu najpreciznije vidi kao nezaposlenu i nalazi neki način. Dakle, čak i nadoknade koje preduzetnice dobije, ne znam koliko ste se time bavili, ne zovu se nadoknada za porodijsko odsustvo nego deteta, za, kako beše, za, to su za ostale naknade. Znači, to su ostale naknade. To nisu čak ni imenovane naknade na ime, ovaj, dakle, da. Nemaju čak ni, da kažem, neku fini izraz. Jeste, da, se, da, su, da su nam dodelili onako. Nego, neki... Tako je. Tako da su to neke ostale naknade i onda su, ovaj, kao, ajde, kao da im nađemo neki način kako mogu ipak da ostvare. Ovaj... Ali tu je nekako najveći problem zato što država je sve vrijeme u fazonu želimo... osnažujemo žensko preduzetništvo. Evo sad ima neka kampanja, da. Vidim ono, državna isto kao super, bravo žene preduzetnice, a istovremeno ne vide da te žene preduzetnice isto treba da se ostvare kao majke ukoliko to žele. Nego to se nekako ne spaja. Onda imaš ono ministar iz prethodne vlade koji je voleo da govori kako za brigu porodice, da. Kako se zvao ovaj gospodin, voleo da govori, zamislite, žene rađaju tek posle 30-te, kako je to strašno. Pa naravno rađam posle 30-te, mislim kada do sad nisam ja imala dovoljno novca. Naradim tih 18 mjeseci. Ovaj, da mogu na tako nešto da se usudim. A te instant pomoći, mislim, mi smo za prvo dete rođeno u januaru prošle godine dobili 300.000 dinara i tebi znači tih 300.000 dinara, ali ne da opremaš ono dečiji kutak, to sve naravno pozajmiš, dobiješ od rodbine, nego sa tih 300.000 pokriješ ovaj manjak koji si napravio jer nisi radio, jer ti država nije pružila adekvatnu podršku. Tako da te parice koje je to na 10 godina i tako dalje, to je super, thumbs up, ali kao mi jedino tražimo da možemo da radimo i da onda kada odlučimo da se porodimo, da tu država pokaže ozbiljnu fleksibilnost i ozbiljno razumevanje. Prvo, zato što država je na ozbiljnom gubitku ukoliko ne pomogne ženi koja samostalno obavlja delatnost. Prvo, mislim, neko ko donosi takve odluke morao bi da razmišlja da ta žena ima potencijal da zaposli nekoga drugog, znači smanjuje nezaposlenost u samoj državi, da će uplaćivati neke poreze i doprinose, da će od onoga što zaradi platiti verovatno i porez na dobit i da će trošeći pare koje će da zarađuje, naravno, da plaća neki PDV i sve su to sredstva koje ulaze u budžet da bi ta silna javna uprava koja treba da donosi odluke o našim životima mogla da funkcioniš. I to je sasvim okej. Okay. Dakle, nije da sad nešto mi, da ne treba da postoji javna uprava uopšte, pa ne znam, da ne sati neko kao takvu kampanju. Naprotiv, treba, ali recimo čak i neke, evo mi smo ovaj, skoro analizirali i bavili se analizom tih, da kažem, kako izgleda EU praksa koja opet istini za volju nije baš ni najsjajnija, opet Srbija tu ima neke svoje prednosti, uz sve ove mane o kojima govorimo, ali recimo jedan od najrigidnijih sistema koje sam ja analizirala u poslednje vreme jeste Belgija. Dakle, oni imaju tako jedan nehuman odnos prema ženama da je to neverovatno. U smislu da to je samo par nedelja odsustva sa poslevi ili ćete se vratiti na posao ili nećete raditi. Znači, nema plan B. Međutim, kada su u pitanju žene koje samostalno obavljaju delatnost, one ih nekako ipak gledaju na bolji, na višem nivou nego što gledaju možda druge žene koje imaju ugovor o radu sa poslodavcem i kažu, prva tri meseca mi snosimo obaveze prema državi koje imate, u stvari država će sama da pokriva ono što si ti obavezan prema državi u stvari da daješ, zato što mi kao država vidimo interes u tome da se ti što pre vratiš na posao, da ti tvoji klijenti ne odu, da zarađuješ što više i da trošiš što više, jer to je poenta preduzetništva. Znači, većina preduzetnika koji radi mnogo, zarađuje više, oni troši više po prirodi i naravno to će da u nekom trenutku ode u budžet. Da li zaista država nema, recimo, prilike da tri meseca iznese neku, da kažem, podršku ženskom preduzetništvu? Govorimo samo o ženskom preduzetništvu, što se muškarci ne shvate ovaj, uvređenim, jer prosto ovo je tema koja direktno samo pogađa žene. I da bi taj biznis, ženski biznis, opstao kod onih žena koje žele da ovaj, rode decu, država mora da pokaže mnogo viši stepen razumevanja nego što ga pokazuje u ovom trenutku.
ona, ako govorimo o nekoj dobroj stvari u svemu ovome, jeste što sam primetila da su se preduzetnice udružile i vidim da je digitalna zajednica i da puno žena je tu bilo aktivno. Koliko ste tu videla neku vrstu povezivanja, umrežavanja i neke vrste ženske solidarnosti? Pa, koliko je značilo to? Mislim, meni je mnogo značilo da saznam da ima još neko, jer sam mislila sam sama u tome, da sam ja neki hibridni slučaj koji ima malo autorskog ugovora, malo preduzetništva, malo ovo, malo ono, kao što da radim. Ali... Pa, kada je ovaj problem prosto izašao u javnost, nije bilo teško da se žene grupišu i organizuju. Konkretno sa digitalnom zajednicom mi smo sarađivali u nekom kratkom vremenskom periodu, čini mi se da nam je cilj isti, a sad možda su nam različiti načini kako vidimo dolazak do tog cilja i tu su nam se u suštini putevi razišli, ali cilj je ostao isti, dakle i žene koje su okupljene u nekim organizacijama i one koje samostalno žele da se pridruže kampanjama, da li to znači da će potpisati neku peticiju, da će podeliti sadržaj, da će javno govoriti o tome, da li će kao Maša recimo pisati neke tekstove koji će da dopru do neke druge publike do koje recimo mame su zakon ne mogu da dođu, da li će ovo biti u formi podcasta pa ćeš i ti dati svoj doprinos, ali jednostavno vidi se to jedinstvo i vidi se da je svima isti taj cilj. Dakle, ni pojedinka, niti grupacija nema sebične ciljeve u smislu mi želimo sada gramzivo da ne znam kako jedimo državu. Zaista svako svoje zahteve čini mi se dovoljno racionalizuje i može da ih razume. Recimo to da nije zahtev prevelik ako kažemo ok, pusti me samo da moj partner može da preuzme brigu o detetu da ja da nastavim da radim. To nije neracionalan, nije nerazuman zahtev, nije gramziv, nije bahat. Ako su shvatili, nema baš toliko muškaraca koji su oni to da urade, tako da državo, to ćete stvarno neće tako mnogo koštati. Ali hoću, druga stvar, da, i to je isto jedan od važnih podataka. Ajde vidimo stvarno o kom broju žena mi u stvari govorimo. Za koliko se mi to žena borimo. To sam htjela te pitam, jel imaš neki podatak? Pa imamo jedan podatak, dakle, za preduzetnice konkretno, na preduzetnice konkretno i na žene koje su na fleksibilnim ugovorima, žene koje su poljoprivredne osiguranice i žene koje se bave umetnošću, pa su u nekim, da, umetnice samostalne. Dakle, na njih se sve primenjuje jedna određena grupa odredbi Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom i kada smo tražili informaciju od bivšeg ministra za brigu o porodici i demografiju, za koliko žena se izdvajaju nadoknade, ukupno je 5000 žena. Znači, ukupno od recimo nekih 62.000 žena otprilike koliko se godišnje porodi u Srbiji, njih je tek 5000. Dakle, Srbija treba da pokaže da ima kapacitet, ovaj ekonomski tigar i tako, mislim, kakve sve epitete možemo da slušamo, mora da pokaže da ima i dobru volju, ali i kapacitet da pomogne tako maloj grupi žena prosto da opstane na tržištu. Ma problem je samo što nekako država je mnogo sporija od naših života. Mislim, jer ja sam se u ovu celu priču uključila prvi put sebična aktivistkinja. Poslala sam aktivistkinja za ovu temu iz svojih razloga, jer sam ja bila u SOS-u i u problemu. Ja sam tad bila 6. mesec trudnoće. Moje dete sad ima 1 godinu i 2 meseca. Ništa se nije promenilo. Mislim, ja stvarno, isto kao i ti, ako razmišljam o tom drugom detetu, razmišljam u odnosu na to kad će se promeniti zakoni u državi. I to je otužno, to je stvarno grozno. Ne razmišljam o tome kako se ja osjećam, da li imam kapaciteta, da li mi se telo vratilo u normalu, da li mi izrasla ta kosa da može ponovo da otpadne, nego razmišljam kad će da dođe zakon. I pošto sam sa Tatjanom često u komunikaciji, skoro svakodnevnoj, pričam o tome, ona dolazi sa tih sastanaka, pa šta je bilo, pa kako je prošlo, pa eto, dobra je volja, svi pokazuju volju. Pa mani te se više te volje. Ne treba meni volja, meni treba da neko nešto uradi. Yes. A onda smo imali pa vlada, pa izbori, pa formiranje nove vlade, pa ljudi, znači moje dete prohodalo, sad će da progovori, jede pasulj već, mislim, a kad sam bila 6. mesec trudnoće sam to skontala, a problem već 6 godina postoji. Pa dajte, molim vas, I mene često to kao novinari pitaju, kao pa jel biste vi kao porodica u Srbiji drugo dete samo ako dođe do promene zakona. I to je grozno. Da, pa, i ti si mi jednom to napisala u poruci. Zatrudneću samo ako se zakon promeni. Zato što, mislim... Pa u ovom delu, dakle, da kažem, stvarno jeste dobra vest da će se sada, eto, malo zbog pritiska Ustavnog suda, malo zbog pritiska javnosti i, da kažem, našeg angažmana, menjaće se zakon u tom delu koji se odnosi na to da može partner da preuzme. Sad bila je ona velika neka... Pa bila je velika i pompezna najava, iza koje je ostalo nejasno da li će se to što su oni najavili
javili prihvatiti u celosti ili će ići korak po korak. I mislim da je taj deo sa njihove strane ostao nedorečen, ali mi sad iz ovih aktivnosti shvatamo da će to ići korak po korak. Dakle, postoji problem sa ženama koje održavaju trudnoću, dakle o njima nismo govorili, da, dakle postoji potencijalna opasnost da kaže da. Ginekolog, znate, vi morate vašu trudnoću da odležite. Onda vas niko ne pita da li vam je biznis, šta su prioriteti, zna se šta su prioriteti, većina će se žena odlučiti za to, ok, sad moram da brinem o svom zdravlju, zdravlju deteta i tako dalje, da ovu trudnoću iznesem do kraja. Tu takođe postoji jedna ozbiljna nepravda i mi se borimo za izmenu tog zakona. Tako da to čuveno prednovogodišnje obećanje koje je izneo predsednik Republike u svom obraćanju javnom, počelo je sa tim da ženama treba izaći u susret kada, koje samostalno obavljaju delatnost, kada je u pitanju održavanje trudnoće, kada imaju potrebe za tim. Mnoge žene i rade do kraja. Mislim, i većina preduzetnica će se odlučiti kao i Maša, radim ili vozim do kraja, idem pravo sa posla da se porodim pa da se vratim za komp. Onda postoji taj problem sa prenošenjem prava da mogu partneri da preuzmu obavezu o detetu. Takođe postoji problem sa onim ženama koje rađaju svoje treće i četvrto dete, jer kao preduzetnice one nemaju pravo na nadoknadu trajanju od 2 godine kao što to imaju druge žene. To će takođe biti izmena zakona koja sledi. One imaju godinu dana. Da. Dakle, njih sistem vidi kao da rode prvo dete, a ne četvrto, na primer. I to je jako neobično. Recimo, samo ću na kratko da napravim digresiju pa ću da se vratim šta je, dokle se stiglo sa obećanjima. Dakle, neobično je zato što te žene, recimo, koje rađaju četvrto dete, njima nije jasno da su možda svoje prvo i drugo dete rodile po prethodnim zakonima u kojima nisu imali ove probleme. I onda su sad šokirani apsolutno. I kao, ok, sve mi je bilo super, ja sam tamo, mislim, imala sva prava i sve to, mislim, kako sad se došli do ovoga. Tako da su one u dodatnom problemu, jer nije samo neznanje, nego prosto misle kao, to je ok, to, mislim, ne može niko da mi degradira ta prava, u praksi se desi da ipak može. Onda plaćanje ovih poreza i doprinosa, imamo, da kažem, jedan onako megalomanski zahtev, a to je da se svih 12 meseci prihvati plaćanje poreza i doprinosa, što inače nije praksa u državama Evropske unije i tu, da kažem, moramo i mi negde da napravimo neki kompromis u tim zahtevima, da vidimo da li ćemo insistirati na tome da bude 12 meseci ili ćemo malo da racionalizujemo taj zahtev. I da li sam nešto zaboravila? Možda... Mislim da nisam, ali to je to. U suštini ovo što je glavno vezano za to da partneri preuzimaju, to će biti sada izmenjeno, a mi svakako, evo i sama si rekla, dakle uporni smo u tome, 5,5 godina smo vrlo aktivni što se tiče traženja rešenja za izmene ovih zakona, tako da ćemo mi nastaviti dalje da insistiramo i da možda, da kažem, naše zahteve prilagođavamo nekoj situaciji koja će biti u budućnosti, koja sledi na osnovu tih izmena zakona. Koliko mislite da ova situacija uopšte utiče na žene da se bave preduzetništvom uopšte? Mislim, meni je jako strašna ta situacija zato što preduzetnice stvarno su hrabre žene koje požele da uzmu stvar u svoje ruke i da kao rade svoj biznis, da ulažu nešto svoje, da grade neku svoju nezavisnu priču. Mislim, za to je potrebno, ne bih da nas hvalim, ali stvarno puno i hrabrosti i nekih odricanja i svačega. Izlazak iz zone komfora. Da, i umjesto da budeš nagrađen za tako, tako neki postupak, ti bivaš potpuno skrajnut i nevidljiv. Ja kad sam bila mala, mama me učila, to je stalno mi govorila, ti proživi, naživi se i tako dalje, pa tek onda rađaj decu. Mene mama rodila u 30. godini i ja sam nekako to uvek hvatala kao mantru. Moraš da se naživiš, jer kad dođe dete, staje život. Nažalost, to nije imalo veze toliko sa mnom, nego što mene mama rodila 91. kad se sve raspadalo u ovoj zemlji. E, mislim da za nas važi ono, postavi firmu, napravi novac, nek se to sve zavrti, da možeš sebi da rodiš dete. Rodi dete pa se tek onda bavi preduzetništvom, a rodi dete u trenutku dok si zaposlana u nekoj kompaniji gde te verovatno malo mobinguju, pa sad ta trudnoća baš neće ni da ti uspe iz prve, zato što ne možeš u tom stanju da zatrudniš. Tako da naravno da to utiče na to da li ćemo se ohrabriti ili nećemo se ohrabriti. Meni je grozan taj osjećaj stalno kao uvek sad, koliko god mi je divno i radim posao koji volim, radim sa ljudima koje volim, radim stvari koje mislim da su važne, gde vidim neki napredak, gde mogu sama da upravljam svojim vremenom, iako to radim sad mnogo više nego što sam radila ranije, ali nekako ja to kontrolišem. Ja uvek nekad maštam o tome kako bi bilo lepo da sam negde zaposlena i samo da na trenutak neko drugi brine o meni. Ja mislila sam da samo ja to imam. Ne, ali kao samo kad bih mogla da odem na bolovanje
i da nisam u panici, ja stalno imam to, ja ne smijem da se razbolim, ja ne smijem da se razbolim. Ja sam trudničko gde sam imala to kao preteći pobačaj, dijagnozu, ne smete da se mičete, i provela ležeći većinu vremena. Isto sam radila do ono 20 dana pred porođaj. Mm-hmm. A ako se ne varam, i tebe sam srela na jednom događaju sa pozamašno velikim stomakom da si isto radila. Mm-hmm. Tako da naravno da radimo ono do kraja. Mi ne smemo da se opustimo, ne smemo da dozvolimo sebi da nam nešto, ne daj Bože, bude loše. Ili, i to je sad isto moje kada razmišljam o drugoj trudnoći. Sad kad vidim neke trudne žene, ja se tako raznežim i tako sam uopstavno, kako je to divno, kako je strava. A onda ide sledeći talas, jao, jezivo, zamisli ponovo da mi bude muka pa da povraćam 4 nedelje pa da ne mogu da radim. Kako će moji klijenti da reaguju, šta ću da radim? Jer nemam opciju, nemam alternativu. I nekako očekujemo tu od države da nam bude ta ono leđa, neka potpora, da bude tu za nas kada nam je neophodna. Evo, snalazimo se tokom cele godine, tokom celog života, ali hajde, ono, podržite nas tad kad smo najranjivije, kad nam je najteže, kada nam je stvarno potrebna podrška. Inače, ne znam koliko ovi, i sad i ovde projeva taj ton, dakle, i preduzetnice i preduzetnici od države ne očekuju ništa, nikada. Dakle, samo što manje da mi se mešaš u posao, pusti me da radim, kaži mi koja su pravila, ja ću da ih poštujem i to nije sporno, ali postoje prosto, ovo je, dakle, jedan od onih izuzetaka u kojima neko očekuje nešto, koji u privatnom poslu i koji zaista očekuje nešto od države, jer ti ipak zaista si svestan toga da doprinosiš boljitku svoje zemlje. Dakle, u smislu da puniš budžet, da zapošljavaš nekoga, da možeš da nekako privrediš na pravi ovaj način i da nikome nisi na grbači, da nemaš taj osjećaj, a i tu je, znači, tu mora se pokaže, da kažem, osnovno razumevanje da bi i ti biznisi opstali i da bi se ono što je, da kažem, jedan od većih problema u Srbiji, o kom se, nažalost, jako malo priča, a to je da nas zaista ima malo i da će nas biti sve manje i da su te, ti svi parametri koji govore o tome koliko u stvari će naš sistem u svakom smislu biti održiv, zaista u mnogome zavisi od toga koliko će se deca rađati u budućnosti. Tako da država zaista mora da pokaže jedan ozbiljan stepen razumevanja za privatne biznise. Posebno za ta mikro, mala i srednje preduzeće koji su pod najvećim rizikom da ne opstanu u slučaju bilo kakve krize. A možemo reći da je i trudnoća za biznis kriz. Jeste neka vrsta, da. Ali ovo što kažeš, mi smo tu, mi stvaramo, punimo budžet, ali kao pre svega ostajemo u ovoj zemlji. Tako svojim je. Izborom. Meni dalje ljudi ono kao kad se sretnu, aha, kao vi ste i dalje tu, zašto se niste odselili? Stvarno pripadamo nekako generaciji koja dosta emigrira, i ja i dalje, i čak i sad, ono, ljude mojih godina koji imaju decu, oni već planiraju nekako beg, jer su prošli jednom pakao taj preduzetnički, kao ne želimo po ovim zakonima i na ovaj način da živimo ovde. I tako da nije samo to punjenje budžeta, nego stvarno izbor da ostanemo u ovoj zemlji. A kao što kažem, država je mnogo sporija od naših života i samo je pitanje trenutka kad ćemo izgubiti strpljenje i kupiti tu kartu u jednom smeru. Da. A meni je samo strašno što pre postoje taj zagarantovan kao minimalac, je li tako? I kako, sad, strašno mi je to da neke žene stvarno dobiju 2000 dinara na račun. Pa, jel postoji sad mogućnost da se vrati ta neka zagarantovana suma ili kako? Postoji i vraćena je upravo inicijativa Mame su zakon. Mi smo pisali predlog za ocenu ustavnosti i odlukom Ustavnog suda, dakle, negde iz 2021. godine, žene koje imaju ugovor o radu u prva 3 meseca, dakle, tokom porodiljskog odsustva, ne mogu da primaju nadoknade koje su manje od republičkog minimalca. Dalje se za ostatak tog perioda, dakle, period nege deteta, primenjuje ona formula sa 18 meseci i tako dalje, i može da se dogodi da neke žene će i u tom periodu primati manje iznose, ali ove koje su zaposlene, imaju ugovor o radu, imaju garantovani minimalac. Međutim, žene koje samostalno obavljaju delatnost, poljoprivredne osiguranice i žene na fleksibilnim ugovorima, nažalost, one su sve u toj grupi ostalih naknada za koje ne važe ta pravila koja se odnose na garantovani minimalac. Tako da je to ona poslednja stvar, malo pre sam se nisam setila, ali to je sad. Dakle, garantovani minimalac koji ide u prva 3 meseca bebinog života. U suštini bi se to nadomestilo kada bi država preuzela na sebe obavezu plaćanja doprinosa onoga što znači najviše ženama, jer one žene koje žele da ostave svoj posao aktivnim, one se izlažu u dodatnom trošku, o čemu nismo govorili. Znači, vi ako želite da ostavite posao aktivnim, vi morate da imenujete poslovođu. Što je dodatni trošak. Znači, to meni bila baš nešto skupa opcija. Jeste. I većina, dakle, postoje
postoje neke dve opcije na koje se žene odlučuju kada su preduzetnice. Jedna je da zamrznu svoju firmu i onda nemaju te obaveze prema državi. Međutim, taj luksuz zaista ima mali broj žena, one koje moraju da održavaju biznis aktivnim zbog klijenata, zbog svega ovoga što je malo pre Maša govorila. Dakle, one moraju da ostave posao aktivnim, ali su dužne da imenuju poslovođu. Kada imenuju poslovođu, onda imaju obavezu prema poslovođi, a ono što im dolazi od države, taj mizerni iznos ne može to da pokrije. Možda to nije problem za poslove koji su, ne znam, sa Lupiću 15-ak zaposlenih, pa kao tu sad ima i neki ozbiljni prihoda i tako dalje, pa ćete vi lako da donesete odluku, ma baš me briga, neću ni da uzimam te nadoknade od države. Ali tamo gde su poslovi, da kažem, mali, i ne, mi sad pričamo u Beogradu, nama je super. Sad zamislite u jednom selu pored Vranja frizerski salon. Da li ona ima uopšte luksuz da razmišlja o tome da zatvori salon? Mi smo privilegovane žene iz Beograda koje možemo da nađemo i posao u slučaju da naš biznis lični ne opstane. Ona žena, koja dajem sad samo primjer da me opet Vranjanki ne shvate pogrešno, dakle ona žena koja živi u nekoj sredini u kojoj nema tu opciju, ona je prinuđena da imenuje poslovođu, da plaća, ako želi da se vrati tom poslu kasnije, da ne bi neka, eto, recimo konkurencija možda oduzela njene klijente sve dok ona, eto, odlučila se za to, možeš misli da ostane mal. Da, ja se usetim moje frizerke koja me fenira sa bebom dok doje dete. Mislim, ta scena mi je ono, pritom je bila i korona i stvarno kao nije mogla sebi da dozvoli da uzme porodiljsko i doje dete i šiša me. Ja sam, što kažeš, jesmo privilegovane, pogotovo to kada sedimo za računarom i radimo od kuće. Ja kad sam uz svo obećanje svih svojih klijenata i dobru volju, naravno, idi, trudna si, divne vesti, ja sam po povratku sa porodiljskog, nakon ta 3 meseca, koliko nisam radila, meni samo 1/3 klijenata je ostala. Tako da sam ja taj period povratka morala još dodatno da jurim druge klijente, da prosto nadomestim taj gubitak novca. Tako da onako jako je zabavno sa svih ljudi strana. Ljudi su empatični, ali mislim život teče, mislim on prosto ne mogu ti klijenti da čekaju, njihovi poslovi zavise od nas i samim tim naravno oni nastavljaju dalje bez obzira kako oni se osjećaju sa nama, mnogi ljudi da dakle izlaze u susret i puni su razumevanje i tako dalje, to sve ima svoje granice, dakle neki drugi biznisi možda trpe, neke druge aktivnosti trpe i onda to prosto ne nailazi na pravi način se nađe pravo rešenje i dešava se što se dešava. Ili da se osipaju klijenti ili da se u potpunosti gase poslovi. Što je recimo slučaj, jako je nezgodna situacija u kojoj su, evo malo pre si ti pomenula, advokatice, dakle advokatice, zubarke, to su specifična zanimanja koja čak nemaju mogućnost, dakle ne samo da se zaposle, nego ne mogu ni da imenuju poslovođe tako lako. To je zaista onako jedna komplikovana situacija, tako da su u grupi preduzetnica postoji još jedna mikrogrupa, podgrupa preduzetnica koje su još dodatno pogođene primenom ovih zakona. Mislim, ja znam da je to komplikovano, znam da je aktivno, da niko ne voli da menja zakone u tom, na taj način i da ali jednostavno... Ne znam kako se nije razmišljalo kad se donosilo malo. Zato što su svi polazili od dobre namere i oni koji su trebali da upute kritike, dakle javne rasprave postoje upravo zbog toga da bi javnost imala uvid u izmene zakona koji dolaze, da bi javnost mogla da uputi zahteve, odnosno primedbe ako ima na primjenu tih zakona. Ako izostane javna rasprava, što je najčešće slučaj kod mnogih zakona, ako ta, da kažem, javnost bude obmanuta ili na neki način zaslepljena možda nekim dobrim stvarima koje se dešavaju u tom zakonu, da se previde ove stvari koje su loše. A druga stvar, veoma često nakon što se čak i primeti u trenutku usvajanja zakona, vi dobijete povratnu informaciju od ljudi koji donose te odluke, dakle od ministara ili državnih sekretara, pomoćnika ministara. Ovo je zakon koji će se najčešće menjati, nemojte da brinete, mi ćemo vidjeti gde škripi pa ćemo onda da menjamo. Međutim, sve te procedure su dosta komplikovane i zahtevne. Recimo, sve ovo što je doneo, sve odluke koje je doneo Ustavni sud, nije morao da donosi Ustavni sud. Da su prihvatili amandmane koje sam u tom trenutku podnosila u Skupštini, ne bi morao Ustavni sud da odlučuje. Ne bi morala država dalje da ulazi u dodatne procedure kao što su obeštećenje tih žena, jer su ostvarile pravo na obeštećenje. Ustavni sud kad donese tu odluku, one imaju pravo na obeštećenje. To sve komplikuje situaciju. To sve angažuje previše ljude koji su inače pretrpani poslom i u tom javnom sektoru, da ne mislimo mi sada kao tamo neki Lezi Lebović i sede i ne rade ništa. Dakle, to je jedan te isti broj ljudi koji samo ima veći obim posla da radi, a nije to sve morao da radi. Da je neko hteo da
posluša predloge, ne moje, možda neko drugi upućivo imao, opet, da, imao kaže, da kaže, ali mnoge od tih situacija mogu da se prosto i ne dogode, ili da se prevaziđu ili da se izbegnu samim tim što ćete otvoriti dijalog sa zainteresovanim stranama. Koje su po vama, eto sad pričamo o tom podizanju nataliteta i to je, imali smo onu stravičnu kampanju i sa onim sloganima i sa onim svim. Šta bi po vama bile neke mere koje bi ženama stvorile neku atmosferu da se osjećaju slobodnije, da požele da rode dete ili neku, eto, podržavajući atmosferu gde mogu tako nešto da požele, eto, bez neke griže savesti dodatne? Pa ja mislim da je nekako pre svega pravo na da se osjećaš sigurnom, kako kod kuće. Imali smo sad i poslednji za ovaj period slučaj ubistva žene u partnerskom odnosu. Da se osjećaš sigurnom kod kuće, da možeš da, kad si u nekoj takvoj situaciji, da napustiš tog čoveka, a da s druge strane i ona mesta gde još opet treba se osjećamo neko sigurnije, a to su bolnice gde se porađamo, da se tamo osjećamo još sigurnijim. Ja kad sam se porađala, moje iskustvo bilo predivno, ali slušali smo i kod tebe ovde u podcastu priču o tom akušerskom nasilju, koje čini mi se nekako to nestaje, to se ne zaustavlja koliko god da se sad više o tome priča. Mislim da su žene sad možda tek krenule onako da progovaraju, jer to je isto kada razmišljam ja o svojoj drugoj trudnoći, kako god je moja bila sjajna, ja sam u fazonu, ja sam izvukla nekog, to je bila lutrija. Ko zna šta će biti sledeći put? Sledeći put će da me ubiju. I odlazimo nekako u te bolnice, plašeći se za svoj život, za život tog ploda, deteta, i samo se molimo da odatle izađemo žive. Žive, ono. I za mene su trenutno te nekako dva goruća problema, kao ajde da postavimo osnovne stvari, a to je da smo žive i zdrave i da nismo osakaćene i fizički i psihički, pošto mnoge žene izađu sa ozbiljnim traumama nakon porođaja i ono kao tad su se porađale i nikad više, tako da za mene su te dve stvari, a onda dolazi novac i taj osjećaj druge sigurnosti da ćeš moći zapravo tom detetu da kupiš dohranu. Saznala sam da jedna poznanica, ono, ima blizance, mesečno je dohrana košta 30.000 dinara. A onda kao sad kad pričamo o dohrani, pričamo i o dojenju, pričamo o tome koliko postoji taj pritisak da mora da se doji, kako se žene tretiraju u porodilištima, kako nemaju nikakvu podršku o tome da nauče da doje sopstvenu decu. E, to su sad sve nekako teme koje mene, možda mi još više pogađaju od ovoga što se tiče na kraju dana para i tog nekog osjećaja sigurnosti, ali opet pričam iz neke pozicije, mogu slovo kažem, privilegovane Beograđanke koja ima nekako podršku i porodice i tako, snaći ću se, eto. Ali taj moment sigurnosti u porodilištima i za mnoge žene sigurnost u kući, mislim da je prva i osnovna stvar. Ja ću više se fokusiram na ovaj ekonomski moment, zato što po prirodi posla kojim se mi bavimo, dakle, nama se javljaju žene iz raznih sredina i moj je ipak zaključak da, posebno kada su u pitanju žene koje se odlučuju za prvo ili drugo dete, taj ekonomski moment, koji može da bude široko tumačen, jeste mnogo važan, ne samo da li imaju posao ili ga nemaju pre nego što se odluče za to, da li će im nadoknade biti dostojanstvene ili neće biti, nego da li imaju krov nad glavom i tako dalje. Ali ono što vidim kao nedostatke jeste da je, recimo, u Srbiji nedopustivo skupo održavanje trudnoće i da postoji ta jedna tema o kojoj se ne priča, se bar ne priča dovoljno, a to je da, nažalost, ovo zdravstvo naše koje je počelo da miksuje nekako između državnog i privatnog zdravstva zaista ostavlja ozbiljne posledice i ove sve traume o kojima je Maša govorila i kojima smo slušali kod tebe u podcastu, kojima slušamo generalno, nekako navode žene da se osjećaju sigurnije u privatnim ordinacijama, jer taj doktor može više da se posveti, drugačiji odnos prema pacijentu i tako dalje, ali mi zaboravljamo, to sve košta. Ali ajde da kažem da je to jedna odluka na koju možete da se odlučite ili ne, i ne, i imate opciju, naravno, da koristite državne usluge u državnom zdravstvu. Međutim, postoji takođe i jedan moment koji ja tumačim kao, da kažem, ozbiljnu priliku da vršite zloupotrebe, recimo prenatalni testovi na koje se većina žena upućuje danas, a koji bi trebali da služe isključivo i samo za genetsku analizu i da vi možete da neke probleme saznate ranije pre nego kasnije, jel te, i da možete da odreagujete i da donesete odluke koje će se odnositi dalje za kvalitet vašeg života.
Nažalost se takva vrsta testova u Srbiji zloupotrebljava jer se promovišu na potpuno pogrešan način. A to je da je prioritet i osnovno saznanje koje se dobija u stvari da li vi rađate dečaka ili dvojčicu. I to možda može da bude jako zanimljivo kao kampanja na Instagramu, kao kampanja na društvenim mrežama. Poznate ličnosti uveliko promovišu i one koji rade te testove i ovaj način na koji vi možete da to učinite. Međutim, ozbiljna se zloupotreba dešava u konzervativnim sredinama gde je važno da li rađate dečaka ili devojčicu i te žene koje recimo žive na prostoru Raške, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, u nekim ruralnim krajevima su vrlo izložene pritisku okoline ukoliko taj test pokaže da one će roditi devojčicu, da ta, i posebno ako je prvo dete devojčica, da donesu odluku da ta se trudnoća prekine. Tako da, a moram da podsjetim kad kažem ekonomski moment, dakle, taj recimo test trenutno u Srbiji negde između 600 i 700 evra. Postoje naravno i potreba za tim testom, iako da kažem, sad postoji, ajde da kažem, javna je tajna da komunikacija između onih koji rade te testove, ginekoloških ordinacija ili ginekologa, da postoji neki tajni interes da se u što većem broju promovišu ti testovi i da se gotovo svakoj trudnici, bez obzira da li postoji potencijalna opasnost ili ne, i čak ne mora to ni da bude direktno, kao izvini da li hoćeš da odradiš ovaj test, jedan dogovor sa ovom tamo laboratorijom, pa ćeš tamo, ja ću da dobijem svoj deo, a ti uradiš test i tako dalje i saznaćeš sve i dobit ćeš i roze i plave balone i bit će slikano, bit će fenomenalno. Međutim, ono što u praksi u stvari rade trudnicama je da kažu ovaj double test dobar je. Međutim, ali malo, mi je, slučaj, malo mi je sumnjivo ovaj odbor, što je statistička analiza u pitanju, malo mi je sumnjiva ova analiza. U stvari, već tebi kao trudnici, ti si već u panici, obrže šta sad, znači zašto možda neće da mi kaže, tako, znači ne treba mnogo da podgrejete sumnju da nekoga ko razmišlja da li da potroši 600-700 evra, stvarno ih i potroši, a možda za tim nema potrebe. A da ne pričamo o ovoj zloupotrebi o kojoj sam govorila. To je skupo i o tome se ne priča zato što je to lepo i zato što se lepo slika. I imaju interes o tome da govore i bebeći portali i razni, da kažem, influenceri koji se bave time zato što imaju interes, dakle, ono, učestvuju u prodaji usluga tog tipa, a sa druge strane, mislim, ko je krajnji korisnik i zašto se to sve dešava i ko to plaća i zašto se izlažu tolikim nepotrebnim troškovima. A ako postoji, ja opet ne negiram da postoji, ako postoji potreba za takvom uslugom, onda država treba da kaže u našoj zemlji sve trudnice treba da rade ovaj test i on treba da bude plaćen iz fonda Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Dakle, to je nešto što bih ja u kom pravcu razmišljala kada su te ekonomske mere. I onda kada se porodi, ta logistička podrška koja izostaje u smislu, mi imamo recimo zakone o osnovnom obrazovanju koji kažu u kom periodu vi možete da upišete dete u vrtić, koliko ono meseci mora da ima, kada će da krene i de facto situaciju na terenu, a to je da ne može da krene pre septembra, a vi ako ste se porodili u januaru, znači Luna ne može da krene u vrtić do septembra, ali ta grupa neće biti formirana tako. Muž mora da da otkaz da bi čuo dete. Znači, to su neke komplikacije. Recimo, jedna od mera koja je bila najavljivana, od koje se, eto, čini mi se, odustalo, a žao mi je što se odustalo, jeste produžetak izostanka sa posla za žene koje imaju ugovor o radu. Zašto mislim da je glupo što se odustalo? Zato što žene to svakako rade. Pričali smo malo pre koliko su žene preduzimljive. Znači, žene će naći način kako da komisiji koja treba da donese odluku o tome da li da ostanu duže da koriste period nege deteta, da ga zaista i koriste. I u proseku negde se radi o produžetku odsustva sa posla od 4 do 5 meseci, znači to se dešava i država ima obavezu da plaća neke nadoknade i u tom produžetku. Pa zašto ne doneseš onda zakon, daš mogućnost, ne mora žena da koristi to stvarno, ali ima mogućnost da bezbrižno sedi sa svojim detetom kod kuće i kaže dobro, mogu da negujem dete ili muškarac, nebitno, sedim sa detetom kod kuće jer znam da će u vrtić da krene tek u septembru. Jako lep tekst je napisala Jovana Štetin, novinarka N1, na tu temu, jer je ona žena koja radi, rađa drugo dete, oslonila se na najavu države
i vraća se na posao sa sad šta mora da radi, ili da angažuje nekoga, ili da ona koristi bolovanje, ili da fiktivno produžava bolovanje, odnosno negu deteta svom detetu koje je objektivno zdravo i nema potrebe da ne ide u vrtić. Tako da, eto, ta situacija na terenu... To je baš veliki propust, da je to kao snađi se. Tako je, a odustalo se zašto? Zato što dovoljno da jedan glas nekako stigne koji je negativan u pravcu toga. Mnogo naši političari, nažalost, vode računa o rejtingu i o tome šta će da se piše i priča, nego što su realne potrebe. Ja, evo, odgovorno tvrdim da je ovo jedna od onih, jako smo pozdravili, recimo, tu meru i žao mi je što se sada kolebaju da li će da ju usvoji ili ne, jer ja mogu, evo, ako treba nekome dokaz, ja mogu da pošaljem mailove, gomile mailova i gomile poruka žena koje svakodnevno stižu i pitaju da li se usvojila izmena zakona o produžetku bolovanja ili one moraju traži neku alternativu. Znači, mora država jednostavno da ili izvrši jednu dobru analizu i da kaže, ok, potrebe su nam takve. Ne pravite vi mere da biste impresionirali tri čoveka koji će biti najglasniji u javnosti, nego pravite mere i podršku onim ljudima koji će zaista da koriste to. Naše žene imaju problem sa tim, recimo, da usklade rad i roditeljstvo u tom delu kada moraju da se oslone na podršku u predškolskim ustanovama, jer bake i deke u većini slučajeva još uvek radili radni vek produžen. Znači, nije to situacija, ne mogu mere da budu iste kao pre 50 godina, jer život nije isti kao tako. Da, a i znatno su stariji ako imamo tu privilegiju da su živi. Ili su stariji ili rade, da, mislim. Da. Ali taj primer kao kako dobiti tih dodatnih mesec dana, ja znam da smo mi otišli sa Lunom, imala 11 meseci, kao kod naše doktorke privatne, naravno plaćamo i privatno zdravstveno osiguranje za dete, jer nemamo poverenje u državne institucije. Veliki pozdrav za ministarku zdravlja i sve njene prethodnike i prethodnice. Otišli smo kod doktorke, doveli dete i kao, doktorka, znate mi kako možemo da dobijemo ovaj produžetak. U tom trenutku Luna hoda po njenoj kancelariji. Nemoj da hodaš. Doktorka koja počne da se smeje, kaže, nema šanse. Jer su sad komisije znatno rigoroznije, onda se ja sad dopisujem s nekim ženama ili kačem to po Instagramu, a meni žene šalju, e, slušaj, čula sam da moja prijateljica uradila sledeće, obuješ joj veće ili manje patike, staviš joj kamenčiće u obuću, daš joj lek protiv mučnine da tamo malo, ili je noć pred, pa kao da deluje malo šantavo, ili je noć pred, držiš budnom pred komisiju pa odvedeš da tamo konstantno plače da pokaže kako je vezana za tebe. Pritom ona apsolutno, mislim, ako smo zajedno u prostoriji, ona već na drugom kraju, nije vezana za mene. Pritom bismo vjerojatno morali da dokazujemo da je vezana za oca, što je tek problem. I mi smo samo tako digli ruke od toga i rekli kao, ok, šta god, nema leba. Tako da ti, to jeste nešto što, a neophodan ti je taj, minimum taj još jedan mesec, a kamoli sad u ovom slučaju januar, septembar, mesto u vrtiću i tako dalje. Ali da ne bude sve negativno, baš smo sad zamračili, čuo sam ga ja. Da, sad nam treba neki svetli zaključak. Ali stvarno, divna je stvar. Znam veliki broj žena i moja mama je bila samohrana majka, ja sam, često volim da kažem skoro pa ponosno, ja sam dete, one night stand dete. I zatrudnila je u 30. godini, odlučila me rodi da ima dete ona sama. I to mi je uvijek bilo i tužno, ali nekako i lepo i ohrabrujuće. I znam veliki broj žena u mom okruženju koje nemaju partnere ili partnerke, a žele da ostanu trudne, da se ostvare kao majke. I divna mi je ova stvar kada je u pitanju vantelesna oplodnja. Jeste, to je baš ali nekako se nije dovoljno glasno govorilo o njoj, a stvarno jeste važno. Zato što su bili glasna je jedna grupa koja je negodovala odlukama koje su među vremenu donete i onda verovatno je i sa oprezom ta informacija puštena, plasirana. Da. Tako da divno mi je što žene bilo koje seksualne orijentacije sada mogu da se oprele na taj korak i ne samo da je to do 42. da je pomerena ta granica do 45. godine. Tako da eto, to je jedna onako blistav primer. Ne moramo više svi, kao premijerkina verovatno supruga, da idemo negde van Srbije da bismo zatrudnili, mislim, sve žene koje to žele. Tako da eto, jedna eto, lepa stvar. Da. Tatjana, li imaš ti nešto lepo za kraj? Pa mislim, evo, da, dobro mi je podsjetila u stvari Maša. Zapravo, da. Mi u stvari čekamo maj i može da se desi eto, da mi pričamo o budućnosti, dakle smo mi već u tome. Ja se iskreno nadam da će se to dogoditi, slede nam ovi praznici koji su uskršnji praznici, tako da može se desi da dođe do nekog, da kažem, tu odlaganje ili neposredno posle uskršnjih praznika, nemam tu informaciju, bila sam članica radne grupe, ali nismo govorili o datumima, ali eto, mislim, to će biti dobra vest, ja mislim da će to biti onako jedan dobar, on je olakšavajuća okolnost za žene i bit će motivacija da nastave da rade, a dalje je na nama, mislim, koji smo aktivni u ovom polju,
svi, svako sa svoje strane, da nastavimo da insistiramo na tome da se prepoznaju žene koje samostalno obavljaju delatnost i koje nisu, da kažem, opterećenje za državu, da im se na svaki mogući način omogući da njihov biznis opstane onda kada se odluče za to da postanu i majke. Jer im je to važno i važno, mora da bude važno i državi, jednostavno ne može da žmuri na to. Da, meni je i dalje strašno kad to izgovaramo naglas. Tako zvuči osnovno i bazično, a nije rešeno i toliko su diskriminisane. Zbog čega? Ima ta rečenica ono kao, vaša prava koje imate, niko ih ne može umanjiti. Mm. A država je to uradila, oduzela nam je neka prava koje smo kao preduzetnici imale i krajnje vreme da ih vrati. Mi stalno kada pričamo o tome, deluje kao da tražimo neka dodatna prava. Da, kao onda je neko izmišljanje i sad a zapravo jedino, je najosnovnije. Jedino što tražimo je da budemo tretirane kao sve ostale zaposlene žene, a ne da na nas koje radimo, kažem, često 8 plus sati, vikendima i tako dalje, država gleda kao na nezaposlene, što je krajnje ponižavajući i poražavajući. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Stvarno željno iščekujemo, pratimo Mame su zakon. Ja uvek, stvarno, uvek prenesem sve što vi i radite i uvek kad ima neka nova informacija i nadam se da će ih uskoro biti. Bila sam na svakom protestu i hvala, nadam se da ih neće biti. Ja se nadam da će nešto biti rešeno. Tako da hvala vam. Imam male poklončice samo za vas. Izvolite. Hvala. Hvala. Tako da hvala i sve koje zanimaju informacije, pratite Mame su zakon, vi na dnevnom nivou, ja mislim da šerujete sve što se dešava. Ako nije zgorek, dakle pričali smo večeras o preduzetnicama, ali da pozovemo, pošto trenutno imamo aktivno peticiju, dakle tražimo sada podršku za žene koje su na fleksibilnim ugovorima, da pozovemo gledaoci i slušaoce podcasta da daju potpis podrške ženama koje su, da kažem, takođe ugrožene kao i preduzetnice, jer to one su prosto pogođene primjenom nekih drugih zakona i mi se sada zalažemo pored zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom i za izmenu zakona o radu, a one su dakle u globalu u tom delu zakona. Pa eto, ko gleda, a ne zna šta da radi, neka potpiše peticiju kod nas na sajtu. Da, i htjela sam da pohvalim i kampanju koju ste imale i sa poznatim ličnostima i oni videi što su bili. Mislim da su oni baš došli do velikog broja ljudi koji možda nisu imali pojma šta se dešava. Meni je najstrašnije što same žene koje su u tome ne znaju šta ih čeka i sve dođu na taj moment iznenađenja i neverovanja. Ali eto, nadamo se da će se to uskoro promeniti. Nadamo se da nećemo morati više pričamo o tome jer će se svi zakoni promeniti, pa neće morati da se suočavaju i da imaju to neprijatno otkrivanje negde u 6. mesecu trudnoće. Nadamo se, fingers crossed. Hvala vam puno. Hvala. Hvala.